Thank you.
Yeah,
Ne?
Thank you.
Ok, nije problem, samo nemoj više da se menja dogovor, bilo koje vrste dogovor da se menja. Zašto je napravio problem? Prvi problem si napravio ti, a drugi problem sam napravio ja. A znaš zašto? Zato što se petam ono što mi nije posao. Trebao sam kažem, vidi, šta imam s tobom da se petam, je ok? Realno, vidi. Evo ćeš ti kažem, znaš koji je problem? Ti si uvalio njega. Koga? Rakića. Što? Zato što si mu rekao da smo se ti dogovorili. Pa dobro, pa... Pa vidi, pa frajer, on će plati 200, ko će plati to? Pa šta sam trebao da mu kažem? A šta smo sve ti dogovorili, ne znam. Ne, ali pre registracije, ti si njemu rekao da smo se mi dogovorili, a nismo se dogovorili. Ma nisam mu rekao ni pre registracije, bre. A čekaj, a šta ću ja sad... Čekaj, bre, snijem utakmicu, ovo se sve čuje, jebote, daj posle, ispričat ćemo se posle. Pa to roditelji od Ade slušaju, jebote, daj da ne slušaju. Šta sam ja trebao kažem, bili sad neću, hoću onaj pun izbiti. Sad ja mogu šinem kurati. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja! Ja sam profesionalni vozač.
Thank you.
Ja,
Dajmo dok je sam. Thank you.